prvo poluvrijeme smo odigrali slabo, u drugo poluvrijeme smo se malo trgli, stvarili neke šanse, znači meni dan i sad nije jasno kako smo promašili te zicere. Znali smo kakva nas ekipa čeka, znali smo da su dobra, iskusna ekipa, da su prošle nedelje kiksnuli kući, da će sad da zapnu svom snagom da nas dobiju, što su ljudi ostvarili. Hteo bih da se zahvalim i našim igračima i protivničkim igračima na fer i korektnoj igri, da im poželim sve najbolje u daljem prvenstvu. Mi idemo sad u Zaječar, znamo kakva su gostovanja u ovoj ligi, znamo da se vrlo teško dobije utakmice. Danas smo planirali da dobijemo, ako je, pored toga što je balkanski dobra ekipa, imali smo svoje šanse, ušli smo u utakmicu stegnuto, da smo precijenili ekipu, u drugom poluvremenu smo se trgli, kao što sam rekao na početku, stvarali neke šanse, imali dva, tri zicera, primili smo golovi koje nismo smeli da primimo i šta sad, u drugom poluvremenu smo imali neverovatne promaše, znači kad je lopta preskočila golmana, trebalo je samo loptu da gurnemo u njihov gol, međutim, šta je tu je, promašali su sastavni deo fudbala i idemo dalje.